U svakom slučaju, drago mi je da smo tu sa vama i ove subote u programu Dobro jutro Srbije sa nekim interesantnim i pre svega za sve nas važnim temama. A jedna od tih tema je kako da ispoštujemo sve one naše sugrađane koji su stariji. A šta to tačno znači i šta je to tačno starosna diskriminacija, ako je ima, koliko je ima i na koji način se društvo i institucije trude da starije ljude uključe u život i u sistem i u institucije, saznaćemo od naših gošći. Brankica Janković, poverenica za ravnopravnost, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala na pozivu, dobro jutro vam i vašim gledateljima. Zatim sa nama je Ružica Mevoreh, koleginica novinarka i penzionerka koja se godinama bavila ženskom problematikom u Blic ženi, potom u časopisu Penzija, opet specifično penzionerkom, a sad je odlučila da kada ima 60 i kusur, ili imate 60 i kusur? Kako ne bi kad sam penzionerka? Da, moram pa reku, da možda ste otišli u prevremenu. A sada ste se odlučili, ah, za ljubav. Naravno, ah, ljubav, najlepša tema i potpuno nove. Da. Ganc nove novine, yes, fantastične. Uživanje u čitanju. Evo da vam kažem da je Ružica nam je i prošli put donela mnoge knjige Danijele Stil. Ovoga puta isto imamo na poklon za vas. Ne samo Danijelu Stil, nego Sandu Brown i Noru Roberts. Lucky to su knjige Texas, koje se prodaju uz, uz Ah ljubav. Ah ljubav su stvari bravi ljubavlju. Ima puno lepih priča unutra, a prodaje se zajedno s ljubavnim romanom. Dobro, i Nataša... I pokazat ćemo da ima veze taj ljubavni roman s našom temom. Pa, naravno, e, pa divno. Naravno. Sve ima veze s ljubavlju. I Danijela Stil, čije knjige također danas poklanjamo, pa se slobodno javite. Naš dragi kolega Glišo je tamo pored telefona i imaće pune ruke posla. Zanimljivo je da Danijela Stil, pre nego što izvini Nataša, te budem predstavila, Danijela Stil ima 70 godina. 70 godina. I koliko romana godišnje objavi? I 6 knjiga objavljuje treću godinu za redom. Pritom su te knjige najavljene do 2019. godine, znači znaju se naslovi do 2019. godine i izdavač magazina Ah ljubav, BDR Medija, sve će te knjige objaviti u Srbiji. Ali je fascinantno da žena od 70 godina, pa ona ima 9 dece inače. Jedno usvojeno, ostatak njen. Da ona 20 sati dnevno radi, piše, objavljuje. Naravno da je to priča neka o bogatstvu i uspehu koji se tokom niza godina gradio, ali da ona ima tu energiju i dan danas, to je u stvari ono što najbolje pobija tezu o starima kao apsolutno nepotrebnima, isključenima, nemoćnima. O čemu, Brankica, može stvarno najbolje da... Ali ne samo, naravno, Danijela Stil, nego mi sve ovde znamo koliko je zapravo ljudi svoja najbolja dela dalo u tim godinama nakon 65. Da. Kad zapravo imate mnogo toga da date, ali izvinjala se Snežana, Natašu nikako da predstavimo. Da, Natašu Todorović, crvenokrsa Srbije. Nataša, dobrodošla. Hvala, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro, evo Nataša. Nas dve to nismo rekle. Ja jesam. Ja nisam. To je sam početak ovog razgovora. Da vas pitan koliko ima, da tako kažem, starih i šta se smatra starošću po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji? Pa, možemo da kažemo da po Svetskoj, odnosno po Ujedinjenim nacijama, stara osoba je osoba preko 60 godina. I to je nešto što se spominje u dokumentima u Srbiji. Stara osoba je preko 65 godina, ali pitanje je šta je starija osoba. Mi ovde govorimo, ja to stalno pričam, o ljudima između 65 i 110 godina. Ti ljudi se razlikuju među sobom. Da. I u Velikoj Britaniji je urađeno jedno istraživanje i pitali su starije osobe kad se završava mladost, a kad počinje starost. I? Po njima sa 52 godine se završava mladost, a starost počinje sa 68. Aha. Isto to pitanje postavili su mladima. Mladi smatraju da mladost se završava sa 41, a starost počinje sa 59. Znači, pitanje je ko je... Što je naravno sasvim očekivano da kad si mlad, misliš... Aha, pa dobro, ovi preko 40, to se sećate kako smo svi, kad smo bili mali, koliko on ima godina? 40. A zapravo je ta percepcija potpuno promenjena, jer u tim godinama, naravno, da kad kažeš da neko ima 60, ti kažeš pa to je mladi čovjek, jel? To se s godinama menja. A i drugo, sam proces starenja počinje od trenutka rođenja. Dakle, to je bitna stvar da ljudima
razjasnimo. I ta granica od 60 ili 65 je kroz istoriju starenja tek zapravo počela da se oficijalno, jel, kao zvanično vodi od trenutka kada imamo organizovane penzione sisteme. Prvi u Nemačkoj. Ali stvarno treba reći da smo mi stara nacija i stara populacija. Da, demografski stara. Demografski stara. 42,5 je prosečna starost u našoj državi. Znači mlad čovjek. Baš mlad. Mlad čovjek, ali i dalje čovjek koji je svoj zenit prošao. Čitava Evropa. Čitava Evropa i Severa Amerika se suočava sa demografskim starenjem velikim. Ja bih ipak se pozvala na Louisa Armstronga. Mi sad pričamo mladi, stari, diskriminacija. Najbolje godine su one godine u kojima smo sada. Bez obzira koliko godina imamo. A ima i ono godine je samo broj, a to kako se vi stvarno osjećate iznutra, to je druga stvar. Ja bih samo htjela da pozdravim i naše kolege sa Happy televizije koji su stvarno u svojoj punoj kreativnoj snazi, Milomira Marića i Vanju Bulića. Obojice imaju preko 60 godina. I svaka čast. Znači, zaista daju svoje pune potencijale, što novinarske, što književne. Tako da, mislim, to nije nešto čega se treba platiti. I u suštini, Brankice, mi smo snimili anketu sa penzionerima koje smo našim sugrađanima susreli, ali hoću da pitam da li se starije osobe žale, mislim da nije veliki procenat onih koji se zaista osjećaju na neki način isključeni, da ne kažem obespravljeni ili diskriminisani. Evo, imamo podatke o tome iz našeg posljednjeg istraživanja koju smo mi kao Poverenik za zaštitu ravnopravnosti i Crveni krst uradili zajedno krajem prošle godine i baš smo pred novu godinu objavili te podatke. Zato sam vas najviše i pozvala jer je zaista aktuelno. Jeste, ali mi kontinuirano se bavimo tom borbom protiv diskriminacije, jer ne treba da dozvolimo, treba i da je preveniramo. Evo sad gledam, izvinite, samo da kad vidim ovu vašu dečicu koju ste malo pre prikazali, voljela bih također da malo razbijemo predrasudu i o našim mladima, kako oni ne razumeju, ne vide starenje, kako ne poštuju, kako su nezainteresovani ovakvi, onako. Ne volim da šaljemo uvek te neke loše poruke, to nije dobro za društvo. Mi smo prošle godine, evo i Nataša je učestvovala i evo i Penzija, Ružičin prethodni časopis koji je uređivala. Učestvovali su u toj akciji najbolji esej o starima, najbolji likovni rad o starijima i najbolja fotografija. U Narodnoj skupštini Republike Srbije smo 1. oktobra dodeljivali nagradu za taj najbolji u okviru tog međugeneracijskog mosta. Ne da je stiglo puno. Nego ta tročlana komisija koju smo mi zamislili, eto, malo će tu ljudi da porade, to je trajalo, mjesec dana su ljudi sedeli kod nas u kancelariji, što znači da to su bili učenici 7. i 8. razreda, da ne verujete. Dakle, ovo što je netačno. Pubertetlije koje su u emocionalnom smislu. To je tako bila dobra poruka i snažna. Ali da vratim na vaše pitanje, naravno, da odgovorim. Evo, dakle, 80% od naših 1300, Nataša, tako bilo ispitanika širom čitave naše države, njih 80% kaže da smatra da se osjećaju dovoljno poštovano, da su poštovani. 23% kaže da je ponekada bilo izloženo diskriminaciji, a 9% da je bilo. Dakle, to je ono što je da su izloženi diskriminaciji. Najčešće gde? Šta je tačno? Znate kako, uglavnom, naravno, mi njih nismo pitali zakonsku definiciju kako je to na jednog tretma, nego prosto to je uvek je to vaš lični doživljaj. Uglavnom, oni kažu da se ne osjećaju dovoljno poštovano u nekim institucijama sistema. Obično to bude u sistemu zdravstvene ili socijalne zaštite ili kada ode da ostvare neko svoje pravo. Mi se, naravno, tokom istraživanja nismo upuštali. Je li to bio konkretan slučaj diskriminacije u onom smislu u kom se institucija na čijem sam čelu bavi? Da li je to zaista došlo do diskriminacije? Jer nekada je to samo prosto osjećaj nepravde. Nekada je to neljubaznost osoba koja vam se ne obrati onako kako bi trebalo da uradi jedan državni službenik. Ili ne osjećaju se dovoljno prosto poštovano. Jel smijem da se uključim? Pa naravno. Smijem da se uključim zato što Brankicu stvarno i poštujem i znam dugo. I hoću da je pitam da li želi da napravi jedan mali otklon od svega ovoga. Ako kažemo, a znamo da je to
populacija koja je najviše uplašena. Jeste, jeste, jako su, to je tačno. Imalo je i pitanje, imalo i popitanje. Da li je to onda možda, jer ovo su fantastični nalazi da 9% smatra da je diskriminisano. Znači, ne, ne, ali... To bi bilo fantastično. 23 ponekad, izvinjam se, Ružo. 23 ponekad. Ali ponekad. 23 ponekad, a 9% se osjeća stalno. A 9% se osjeća. A nije, to je možda i realno stanje. Da. To je 23,9, to je 30 i nešto procenata. Logično je da svaki treći čovjek je doživio neku diskriminaciju. Da. Je tako? To je negde realno možda još stanje. Još jedan moment. Da li misliš da je diskriminacija i činjenica da je to jako siromašna populacija? Mm-hmm. Da, da, da. Naravno. Da. E sada, imao je drugi deo. Ne mešamo diskriminaciju i siromaštvo, ali često se dešava da je zapravo kombinacija dva osnova, da je i starost i siromaštvo. Recimo, imate tipičan odgovor. Zapamtila sam od gospođe jedne koja, na primjer, upravo kaže kada uđete u dom zdravlja, zavisi kako ste obučeni. Ako niste lepo obučeni, niko vas ne vidi, niko vas ne gleda ko da se ništa. Imate kombinacije siromaštva i diskriminacije. Ali najčešća kombinacija, i to je kontinuirana diskriminacija, kad se starija žena. Znači, diskriminisani ste tokom celog života prilikom zapošljavanja jer ste žena, imate češće, imate manju platu. Vaši kompromisi, odnosno prilikom vašeg napredovanja, ako želite da napredujete u karijeri, vi morate da napravite kompromise. Vi morate kasnije da se udate, rodite decu, manje plaćen posao. Znači, vi stalno pravite kompromise i kad dođete do penzije, vaša penzija je mnogo manja. I onda vi živite u siromaštvu i diskriminisani ste. A još ako ste na selu, onda je to još otežavajuće. Ali treba i drugu stranu priče, molim vas, izvinjam. Treba i drugu stranu priče reći da su žene ipak sposobnije da opstanu u tim samačkim domaćinstvima od muškaraca. Kad dođu u neke ozbiljne godine, bilo da su to seoske žene, gradske žene... Da. A jeste tokom tih fokus grupa, Ružo, kad smo baš radili, jesu žene pokazivale više taj entuzijazam, bile su spremnije da pričaju, da iznesu svoje iskustva, da kažu kako se bore. Brankice, da kažemo šta stvarno jeste diskriminacija po osnovu starosti? Diskriminacija po osnovu starosti je kada se neko stavlja u nejednak tretman, u različit položaj samo zbog vaših godina. Evo, konkretan primer je ako vi dođete kod lekara, neko iz koliko imate godine, vi kažete 72, evo mi kaže, dobro, evo onda je pregled 2019. dođete. Da, kaže. Da. Ali da naravno dokažemo da je to bilo isključivo zbog vaših godina, ne iz medicinskih razloga. Dođete na šalter da ostvarite neko svoje pravo, recimo dođete u banku i kažete da hoćete kredit, on mu kaže ne možete isto zbog svojih godina. Dođete u poštu, dođete u socijalno. Sve banke i osiguravajuća društva imaju neka pravila. To je bila situacija dok mi nismo imali. Imali smo pritužbu i otklonili smo tu diskriminaciju. Da. Imali smo pritužbu. Zato što Brankica radi svoj posao. I otklonili smo, bio je taj diskriminatorni uslov. Također je bio i kod osiguravajućih kuća. Dakle, bilo je ovako. Ne možete da putujete. Pa za Boga, nećemo ovdje sa 65 da prestanemo da živimo i nećemo da nas osiguraju. Zato što su enormne premije. Jer su enormne premije. Enormne premije, da. To je bio naš zadatak. Ali skuplja osiguranje za starije. Jeste. Ali znate šta? Mnogo je to sada drugačije nego od kada smo mi imali ruku mera koju smo dali, jer je mnogo je bolje. Dakle, ne možemo da dozvolimo i svako od nas ima tu zapravo obavezu da se na takav način bori protiv diskriminacije. Ćemo svi te, ne treba nikada da zaboravimo da ćemo svi jednog svi da budemo, ali to je najveće dostignuće, treba da budemo. Tako je, da doživimo starost. Najbitnije da doživimo i da je prihvatimo. Ali što je najbitnije da radimo tokom života, tako je moj neki lični, prvi, kao kad bi trebalo da kažem šta je tu najbitnije, to je da nekako spremno dočekamo taj trenutak kada se usta jednog jutra pogleda ogledalo i vide te godine. Najbitnije je sve vreme raditi na tome da što moguće zadovoljniji sobom i svojim životom i spremniji dočekamo to doba. Jer se tu život ne završava. Što je moguće da se više lečite, da preventivno se pregledate. I zdrav stil života pre. Tako je, da imate zdrave stilove života. Pa starenje počinje u vrtiću sa zdravim stilovima života. Zdrava, iskrena fizička aktivnost, volontiranjem, razvijenjem solidarnosti i vrlo važno obrazovanje. Znači, mi ukoliko decu pripremamo za zdravo starenje u vrtiću, onda starenje nije kraj života.
to je jedan životni proces. To je prva predrasuda koju moramo da razvijemo. Da, to je predrasuda i u principu do diskriminacije dolazi upravo zbog predrasuda i stereotipa. I svi mi ovde moramo sad da se zapitamo da li neka naša dobra prijateljica ima preko 70 godina ili ima 20 godina. Znači, kad sklapamo prijateljstva i nije važno koliko neko ima godina. Također je jedna činjenica nepobitna, to je da se dobar deo života u stvari živi u starosti. Jer ako vi po svetskoj, po našim nekim merilima od 60. Odnosno 65. po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji od 60. Da je sreće i više godina. Pa zamislite ako vas neko isključe, ako vas isključe iz života potpuno, 76 je prosečna. Ali zamislite na šta liči život kad vas neko isključi. Ali dve stvari ste rekli što su vrlo važne za ljude u mojim godinama i starije. Ili da vas ne prekidam. Volontiranje i obrazovanje. Obrazovanje, da. Ni za obrazovanje nikad nije kasno. Mada mnogi stariji ljudi kažu kao je to kasno, ne mogu ja sada da učim. Taman posle, pomora da promenimo. Promenit ćemo tu predrasudu, ali da uključimo nekog od gledalaca koji je na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pozdrav svima u studiju, da ne nabrajam. Nataši posebno, ona će znati ko je. Branka Dimitrijević iz Novog Sada. Imam 77 godina, još uvek sam aktivna. 46 godina volonter i edukator u Crvenom krstu i grada i pokrajine. Često sam sarađivala sa njima, prisustvovala predavanjima. Nataša će vam objasniti. Ja sam još uvek aktivna i ne smatram za 77 godina da ću uskoro prestati. Jedino zdravstveno stanje, ukoliko bude narušeno, to je prekid, a za sada radim i dalje i edukujem prekvalifikacija za negovateljice, jer nam je to kadar koji nam je neophodan. Iskustva imam jako puno sa starima, raznorazna, tako da se potpuno slažem sa vašim diskusijama, ali ima tu jako drastični slučaj, naravno njih ne treba pominjati, da ulepšavamo malo dan i ove vaše teme. Sa srećom i doviđenja. Hvala najlepše. Nataša, šta je ideja, recimo, šta bi mogle, na koji način se uključuju? Radili ste i program starenje u gradovima, izazovi savremenog društva. Na koji način se uključuju starije osobe baš ovako organizovano, na čemu i vi kao Crveni krst radite? Prvo moram da pozdravim Branku, nisam je dugo videla. Ona je jedna od naših dugogodišnjih volontera. Pa, Crveni krst ima nekoliko različitih programa namenjenih starijima, ali mislim da su najbolje za sada grupe samopomoći. Mi obezbedimo prostor za starije, onda oni se okupljaju, razgovaraju o različitim stvarima, sami biraju šta će razgovarati, ali onda se sami edukuju i sami u lokalnoj zajednici pokušavaju da promene nešto u društvu. Kao neka sekcija, kružok i onda oni... To su grupe samopomoći koji jedni drugima pomažu, ali su građanski, to je građanski aktivizam, oni su građanski aktivni. Ako vide da nešto u njih, recimo na Savskom vencu dugo je bila zatvorena biblioteka Isidora Sekulić, naši volonteri, koji svi imaju preko 70 godina, su pisali su opštini, lobirali, zagovarali da se vrati biblioteka. Ne samo zbog starijih, nego zbog svih građana. Evo naša deca, možda kamera povremeno snima šta oni slikaju. Evo ih tu divni naši mališani na kojima sve to ostaje, koji su kreativni i koji su, evo, sa Jelenom Stevin, akademskom slikarkom, u čiju školu crtanja inače idu, došli ovde kod nas na Happy TV da nam ovo jutro učine još srećnijim. A evo na telefonskoj vezi je još neko od naših gledalaca. Dobar dan, izvolite. Ovde Boživerka iz Kraljeva. Izvolite, čujem. Želim da vas pozdravim sve u studiju i sve je to lepo kako gošće kažu. Ali angažujemo starije osobe da rade, a šta ćemo sa decom koja su završila fakultete i samo ko je politički angažovan, on se zaposli, a ovako ili ako ima novac. Moje dete direktno, da vam kažem, je završilo za doktora pre 3 godine. Volontiro je 4 meseca, stažiro je za tehničara, stažiro je za doktora.
nigde nema posla. Dobro, to jeste. Ja se izvinjam što vas prekidam. To zaista jeste veliki problem, mada smo mi ovde fokusirani na starije. Dobro, ali red je da ipak odgovorimo, gospođi. Naravno da ovo je, da ne trebamo ni praviti idealnu sliku starenja i starosti u našoj državi, jer kao ozbiljno društvo i ozbiljna država treba da gledamo problemima u oči. Tačno je da naravno imamo ovaj problem koji je posledica raznoraznih razloga i naš problem sa održivošću penzionog fonda i sa problemima na tržištu rada. Nesporno je da sigurno ima diskriminacije i po pripadnosti političkim ili nekim drugim organizacijama, što gospođa navodi. Ali kada govorimo sada u ovom smislu, nemam dilemu nikakvu da je sve to što gospođa kaže tačno i da se suočavamo sa takvim problemom. Ali ne možemo da sada odjednom vratimo, niti je ikako moguće da pređemo sa nekakvog koncepta u aktuelnim demografskim uslovima oko smanjenja godine odlaska za penzije. Prosto ne možemo, niti možemo da smanjimo sada, da idemo, da potpuno promenimo neki koncept, jer smo krenuli u koncept aktivnog staranja i aktivnog učešća, jer mi smo, kao što smo čuli, naša demografska slika nije zadovoljavajuća. Sve vreme nije, dakle, idealna. Čekaju nas dosta ozbiljni izazovi po pitanju demografske strukture. Mere populacione politike na dugi rok neće dati, neće popraviti. Ja bih rekla da ovde je jedno malo trunka nerazumevanja bila. Nismo mi govorili o volontiranju u privatnim firmama i državnim firmama. Pričali smo o volontiranju starijih. Pričali smo o tome da treba ljudi da se aktiviraju. Da budu aktivni. Volontiranje je u stvari ono što je da osmisle svoj svakodnevni život. Mora da znači da vi volontirate za neku organizaciju. Volontiranje je ukoliko idete da kupite hleb, pa kupite svojim komšinima. U tom smislu da vi budete aktivni, da vi time brinete o sebi. Ili da kad idete u šetnju, povedete i nečijeg psa iz komšiluka, pa prošetate. Čak neka deca, to je u Americi čest slučaj, i žene, tako zarađuju što šetaju tuđe pse. Samo ja bih apelovala da pokupe i izmet za psima, jer to je zaista u centru Beograda. Ja predlažem da vaši penzioneri možda pokrenu tu inicijativu. Zaista je sramota. Ni ljudi ne vrše nužde na javnim mestima, pa tako ako to rade psi, molim vas, pokupite za njima. Koristim javnu reč da to istaknem, jer je u centru grada Minsko polje. Zaista. A sada, zabeležili smo i šta misle naši sugrađani, pa da se onda vratimo konkretnijim programima na koji način uključujete što kroz Crveni krst, što kroz Kancelariju za ravnopravnost. Da čujemo šta misle naši sugrađani, jesu li diskriminisani. Ne, nikakvu diskriminaciju. To je samo stvar ličnog stava. Postoji diskriminacija i prema mlađim ljudima, ako postoji. Ali to je stvar ličnog stava i svako treba da se bori za sebe. To sve zavisi od nas. Svi ti koji sad vladaju, to su naša deca. Oni liče na nas. Ono što se u parlamentu dešava, tako je nekako i na terenu. Znači, loši roditelji lošu decu dali u Skupštinu. Osećam se ugroženo. Penzioner sam. Tri puta su mi dohotke smanjivali po 10%. Ja mislim da nisam. Ja imam društvo, imam svoje kolege. Ja sam radio ovde u firmi koliko, ja sam u penziji već dugo, ali imam drugova koliko volite. Ne bi se složio s njim. Zavisi od osobe, posebno od svakog čoveka. Koliko je aktivan, koliko je elokventan i tako da ima krug svojih prijatelja, rođaka. Ima toga, ali ne tako da je drastično da bi se čovjek osjećao ugroženim. Ja nisam ugrožena. Zašto bi bila ugrožena? Pa ne mogu da prinesem, imam dosta godina, ali ja sam u ovom društvu zadovoljna. Radila sam, dobila sam penziju. Imam decu i dobro sam. Ja kao penzioner mogu mnogo da doprinesem društvu do kraja mog života. Kod nas jedna trećina umire, druga hoda kao ja, a treća je aktivna. Mogu da projektuju, da rade, da stvaraju. Tamo, rećemo, u opštinama gde nema te struke, mogu mnogi naši inženjeri da rade. Ekonomisti, pravnici i tako.
Evo nas pričamo o starosnoj diskriminaciji sa Brankicom Janković i sa Natašom Todorović iz Crvenog krsta Srbije, sa Rušicom Evorah, novinarkom. Brankica, imaš neki komentar? Imam komentar, hvala vam. Evo, mi uvek volimo da potvrđujemo naše istraživanje. Znate, uvek ste kad se bavite istraživanjem, razmišljate jeste li metodologiju postavili ispravno. Evo, pokazalo se i ovde je kod vas svaki, dakle, treći je od anketiranih rekao da osjećam se ugroženo. Da. I ono što je dominantno, to je bilo i u našem istraživanju, ljudi su odgovarali ne, zato što ja sam ne dozvoljavam. Da. Ja ne dozvoljavam da me neko ugrožava. Dakle, uzmite život u svoje ruke, između ostalog bi to trebalo da bude jedna od ovih poruka i ovo što kaže, evo Ružica u ovom svom uvodniku, evo nama Ganc nove godine, dakle ne propuštati te Ganc svoje prilike. Trebalo bi uzeti život u svoje ruke i pripremati se za starenje. Ne bežati od ljubavi. I ne bežati od ljubavi. Hvala. Ali samo da kažem, Nataša, možda jedno od naših, ona možda nas dve da kažemo, preporuke koje su bitne i koje smo dali za donosioce odluka na tom državnom, na tom nivou. I gospođa je pomenula malo pre iz Novog Sada da nedostaje nege. Zapravo nije uvek samo novac taj, iako je puno ljudi od naših ispitanika rekao da se suočava sa finansijskim problemima, ali više su isticali da im nedostaju usluge pre svega socijalne i zdravstvene zaštite i ono što uglavnom kažu da nije dobro i da donosioci odluka nisu adekvatno postavili su javni prevoz. Mnogima je nedostupan javni prevoz i nepristupačan. Dakle, u smislu visoko je da se popnu, u tom smislu Nego dosta često nije linija ne pokriva sve delove grada. I to smo imali prilike da vidimo i već smo dali preporuke tim lokalnim samoupravama, to treba da se otkloni. Ali i nepristupačnost površina javnih parkova, upravo u tom smislu da i za naše građane sa invaliditetom nije sve dostupno. To je nešto što treba u narednom periodu da uradimo. Da su sada i većina autobusa, odnosno trolejbusa, se prilagođavaju standardu da baš neko ko nema kondicije, da su nisko penje ili da se mora. I to, i trebamo da edukujemo vozače, da malo sačekaju. Imam primere nekoliko žena koji stari, koji su to sporo ulazile i silazile i povredile se i išle kod lekara. To važi i za žene sa kolicima. Mislim, prosto morate imati pristupačne sve objekte i sve javne. Mislim da je vrlo važno da mi shvatimo da su starije osobe različite, da oni koji su aktivni, da podržavamo njihovu aktivnost i zdrave stilove života, a oni koji ne mogu bez tuđe nege i pomoći, da im obezbedimo usluge tuđe nege i pomoći. I da imamo obučene pružaoce tuđe nege i pomoći. Da. Jako bitna obuka Obučene negovatelje u različitim stadijumima. Da. Apsolutno, ali ovo je ključno. Ovog januara prosečna penzija u Srbiji će biti 208 evra. Pre 5 godina bila je 199 evra. Dobro, znači čitav svet u cenama je razlika u tih 5 godina, da se ne lažemo. Od cena komunalije do cena pijace do cena svega ostalog. Znači, to je populacija onog trenutka kad ode u penziju koja postane siromašna. Nema strašnije stvari. Znači, malo je toga što ti sebi možeš da učiniš ako su tebi elementarna egzistencija ugrožena. Znači, možeš da budeš optimista, možeš da čitaš. Ja pravim novine, pa kaže, možeš da čitaš lepe ljubavne romane. Uz te novine prodajemo. Ali, kažem, egzistencija je uvek bitna. Ljubavni roman je šlag na torti. A komad hleba, jogurt, margarin. Da. To je ono što je nedostižno često. Ja ne bih tad da završavam u ovom, da kažem, negativnom smislu. A ne biste, dobro, ja kao novinar bih. Dobro, imam pravo na to. Sa međugeneracijskom solidarnošću. Da mi trebamo za svaku generaciju, postoji mogućnost, svake generacije ima svoje mesto, moramo razviti međugeneracijsku solidarnost, jednakost, ravnopravnost. A to se ne razvija tako što ćemo pričati da menjamo sliku. To nije jednosmerna ulica. Moramo da edukujemo starije o njihovom odnosu sa mladima, moramo da edukujemo mlade o njihovom odnosu sa starijima. Moramo da edukujemo radno sposobne da imaju svoje partnere i svoje partnere
prilikom menjanja penzionog sistema upravo u ljudima koji su sad penzioneri. Znači, treba da promenimo sliku i vrlo važno informisanje, Vrlo često ljudi ne znaju za neko svoje pravo, što je nažalost, a i možda treba da kažemo, Nataša, gde idemo pa da pozovemo i Ružu. Dobro, Snežana mora da ostane da vodi emisiju. Mi svake druge subote idemo u jedan Evergreen klub gde se radi prenos međugeneracijskog znanja. To je jedan naš vodeći istraživač, na ovom istraživanju gospodin Radimir Zajić je dao ideju. I svake druge subote se okupljaju mladi i stariji da jedni druge čuju na različite teme. Znači, penzionisani profesori, radno sposobni kao mi i studenti zajedno pričamo o nekim temama. To je tako dobro druženje. Snežana je pre nas imala gospođu koja je pričala o običajima. Da li neko drugi može da prenese deci običaje osim baka i deke? Znači, ne postoji način. Da li neko prirodnije može ovoj sitnoj deci da pomogne u radu na domaćim zadacima? Niko. To su te, znači, ne bih ja govorila... Deca se raduju uvek. Znači, konkretne stvari. Praznicima, upravo zbog tih običaja. Deca vole. Tako je. Vole materice, detince, nove godine, Božić, Uskrs. Ali to je ljubav. Sve je to ljubav. Nije ljubav samo seks. Jaja. Da zajedno, tako je. Sve je to priča o ljubavi, pričajući o ljudima. Drago mi je da ima puno akcije i da smo sa rečju seksa završili. Ovaj razgovor. A pri toga običaj. Ružice, da. Običaj je da se za Srpsku novu godinu upražnjava ljubav. Da. Nevojke, hvala vam što se borite za ravnopravnost svih, pa i starijih lica. Ajmo da mi pogledamo, pridružili su nam se dva fina momka u nastavku našeg programa, ali da pogledamo okom kamere šta rade naši mališani, a ja ću da pređem na ugaonu garnituru. Šta su nacrtali, Jelena? Nevojke, hvala vam. Imamo ovakvu papu što je u redu crtežu, imamo Vincentovog boga. Šta? Nema mikrofon. Čekaj, Jelenice, nemaš mikrofon. Tu je negde na stolu. Nije tu na stolu, otišao je mikrofon, ali evo ja imam mikrofon, pa mi ti kratko reci. Šta su slikali sve? Ajde, dignite, pokažite. Evo mi balerin. Kolja je crtao Vincenta van Goga. Dobro. Kolja još nije završio, ali vidim da je ona polako već privela. Podigni, Maco, da vidimo šta si naslikala. Nika crta cirkus, ispričaj. Nika, nemamo mikrofon, ne može da ispriča. Dobro, a tvoje smo, Sanja, već videli, kamera je već pokazivala te tvoje ajkule, stvarno su fenomenalne. Jao, ti si kameru. O, Bože, Vasilije, vidi kako je on lepo bio inspirisan ovom našom kamerom. Dobro.